Dano, pa tačno su bile dve godine kad smo ovde razgovarali, kada je Nikola trebalo da ide na jedno veliko takmičenje. Da, da. Brzo prolazi vreme. Za koji dan te očekuje evropsko prvenstvo, a sve je počelo, rekao bih, tvojom velikom ljubavlju i svim onim što je Peđa Krstović uradio. Jesi svesna svog tog vremena koje je prošlo i onoga što te čeka posle svega? Pa naravno, svesna sam toga. Treniram već 5 godine, 4 godine treniram brzo hodanje, vreme je brzo prošlo i rezultat je došao. Rezultat dolazi, to sportisti znaju, ništa se slučajno u sportu ne događa. Mnogo odricanja, mnogo pređenih kilometara, dok su tvoje vršnjakinje tražile neke svoje ljubavi na nekoj drugoj strani, ti si nalazila ovde na stazi. Pa jeste, meni je sport na prvo mesto, ja najviše volim sport, tu vidim sebe, upisala sam fakultet na DIF u Nišu i jednostavno to volim i to vidim sebe za 1-10 godina. Ova tvoja disciplina je veoma teška, to je velika borba pre svega sa samom sobom. Staza nije kratka, 10 kilometara. Na koji način uspevaš da, osim onog fizičkog dela, da psihički budeš jaka da bi mogla da izdržiš jednu takvu stazu? Pa to što ste i rekli, nije to kao ekipni sport, ovo je pojedinačni sport, takmiči se samo sa sobom, to jest takmiči se štopericom, mora da ostvariš tu normu, odnosno to vreme na satu, da bi išao na to neko veliko takmičenje, svjetska, evropska ili olimpijska igrama. Posle dođu te krize tokom tih 10 km ili kraće kad se hoda, kako ih nadvladavaš? Šta uspevaš da uradiš u sebi da bi rekla ajde Dano, idemo do kraja? Pa to jeste, jednostavno mora sebe da motivišeš. Kako krene trka ili na treningu, u toku treninga, trening služi da vežbaš kako da se ponašaš na samom trci. Jednostavno mora da natera sebe kako kreneš, kako pustiš stopericu, da natera sebe da razmišljam nekim lepim stvarima, da motiviše sebe, da gledaš, ne znam, da jednostavno da motiviše sebe. Reci mi, dosta treba da se uradi, recimo, da bi se spremila za evropsko prvenstvo. Šta je ostalo iza tebe? Pređenih kilometara, časova treninga i tako dalje. Možda bi to trebalo da pitam tvog trenera, ali sigurno i ti imaš, znaš, ustaješ, bila si na plenarskom domu, dosta si sebe potrošila da bi se stiglo do ovog. Pa jeste, 5 godine unazad jednostavno sam se posvetila sportu, vidjela sam, odnosno trener im uputio da mogu da uspem u ovoj disciplini, ja sam jednostavno to poslušala i jednostavno sam išla ka ljubavi, ka disciplini brzo hodanje. To je jedno veliko odricanje, spavanje na vreme, odrica se društva, jednostavno svega, grada, jednostavno ja u grad ne znam ništa, ni koji se kafić gde nalazi, ništa ne znam. Tako da sam, meni je sport na prvo mesto i rezultat je došao. Šta si do sada, 5 godina si u brzom hodanju, jedna od težih disciplina, rekao smo, borba sa samom sobom. Šta imaš od tih velikih takmičenja što te činilo jačom? Takmičenja, ta iskušenja čine čoveka jačom? Pa jeste, naravno. Jednostavno gledaš to da... Gde si bila, na kojim takmičenjima? Šta si imala do sada od jačih tih takmičenja? Da smestimo ta takmičenja negde na neko svoje značajno mesto u odnosu na ova evropska prvenstva. Jednostavno, mene je diglo takmičenje kada sam oborila državni rekord u duatini na 20 km, to je bio seniorski rekord. Posle, kroz možda nepuni mjesec dana, sam imala takmičenje u Švajcarsku gde sam ispunila ovu normu za evropsko prvenstvo. Pa sam bila vice šampion Balkana gde sam isto potvrdila normu za evropsko prvenstvo i to je meni veliki uspeh od ove godine. Ja sam namjerno to pitao jer to su iskustva. Na osnovama tih takmičenja ti, da tako kažem, sad sebe spremaš za ono što će pretpostavljeno biti najznačajnije do sada u tvoje karijeri. Pa jeste, ja na evropsko očekujem moj lični rekord. Je to tvoje najjače i najteže takmičenje? Da, najteže. Ovo evropsko? Da, da. Koju si normu napravila da bi mogla prođe? Norma za evropsko je bila 51.30 na 10 km, ja sam išla 50.36, skoro minut ispod norme.
i nadam se da ću na evropsko prvenstvo da idem svoj lični rekord, jer to je veliki uspeh za mene da idem taj lični rekord. Medalja je već nešto što je mnogo teže i jednostavno sam mlad sportista za tako nešto. Sam odlazak na evropsko prvenstvo i medalja uspeh, za tebe. Da, naravno. Tako da u svakom slučaju prvenstvo će biti gde? U Švajcarskoj, u Švedskoj, mjesto je Eskilstuna, tako da. Nešto. Dobro, Dano, imaš još koliko dana do evropskog prvenstva? Pa imam još 5 dana, u utorak 14. putujemo, 16. mi je takmičenje, to je četvrtak, u 9:30 ujutru. O tome ću sa trenerom, pretpostavljam da je forma dozirana, da si sad baš u punoj snazi. Ja mislim da jesam, to mora da pitate trenera. Da, inače tu ima i onaj element koji je također značajan, to je ishrana, način života, sve to mora da se uvede u neke okvire da bi mogla da bude spremna. Tako je. Koliko potrošiš sebe na jednom takmičenju? Ajde, ono, elementarno, koliko izgubiš kilograma, si merila to? Pa nisam baš merila. Koliko izađe kroz noj, kroz vodu? Ali baš sve izađe i ne znam, ja sam na bankarski jednostavno dala sebe i bila sam jednostavno, pa kada sam upala u nesvest, bila sam povraćala na samom trci, tako sam sebe dala na bankarski, tako sam bice šampion Balkana. Dobro, Dano, evo ti ruka. Ja ti želim srećan put. Samim tim što ćeš Pirot i Srbiju predstavljati na evropskom prvenstvu, to je nešto što je vrh. Kako kaže jedan čovek, budi najbolji u svojoj ulici, u klikerima, pa će biti velika stvar. A ti si učesnik evropskog prvenstva, prema tome srećan put, nemoj se opterećivati i pokušaj da ponovo daš sebe. Hvala.